Hvala, uvažena potpredsednice Božić. Povređen je član 104, to je član koji definiše pravo na repliku. Vi ste uskratili repliku šefu poslaničke grupe Narodne stranke, gospodinu Aleksiću. Ja sam vam rekao da je on bio spomenut u govoru gospodina Jovanova. Vi ste rekli da se to nije desilo, citiraću vam. Gospodin Jovanov je rekao, neću ulaziti u detalje koje je izneo gospodin Aleksić. Znači, spomenuo ga je prezimenom, vi ste mu uskratili pravo da odgovori u skladu sa članom 104. Nije nikakva velika kazna to što ste uradili. Jedino što vi trebate da odradite u skladu sa članom 103 jeste da kada je povreda učinjena, da predsedavajući u skladu sa članom 103 tu povredu i otkloni. Sad sam vam citirao šta je gospodin Jovanov rekao. Ja vas pozivam da ispravite ovu povredu poslovnika i da gospodinu Aleksiću omogućite da odgovori. Budem videla stenobelešku, naravno.